Ovaj učesnik nedavno je kažnjen pozamašnom svotom novca, ali danas ipak stižu lepe vesti. Veliki šef misli na sve učesnike elite, prema svima se ophodi jednako. Danas je poseban dan za Ivana Marinkovića jer proslavlja svoj 45. rođendan. Najmanje u Šimanovcima stiglo je pismo u kojem produkcija, odnosno veliki šef, žele Marinkoviću sve najbolje te obaveštava ostatak ukućene da je sve spremno za rođendansku žurku. Dragi Ivane, veliki šef ti želi srećan rođendan, želimo ti mnogo zdravlja, sreće i ljubavi, čitala je Maja. Sve je spremno za proslavu koju će se održati u dubiozi. Svi odmah možete krenuti, pozdrav veliki šef, glasilo je pismo.